Dobroveče, Ivana, i svim gledalcima. Nisam htjela da se javljam da komentarišem, ali naravno ispoštovat ću produkciju i tebe. Ja sam moje sinove vaspitavala, život im podredila i dan danas živim njihov život. Bez obzira što sam u realitiju, ostalo me ništa ne zanima. Sve etikete koje su meni prilepljene ovde upravo su bile na osnovu kritika sve te dece koje rade pogrešno ovde, a onda sam ja ispala zlorka i najgora. A uvek reagujem kao roditelji na lepe i na ružne stvari. Tako da, kroz sve realitije, mi komentatori, bez obzira u kakvi smo mi odnosima, uvek smo pokušali da ukažemo mladom svetu koji je tu da ne pravi neke stvari koje radi, ali, naravno, ko smo mi njima, oni nas slušaju, svako ima pravo, nisu oni maloletni ušli ovde, osim, eto, par njih. Uzet ću slučaj za Valentinu, koja je ovde stvarno, što se njenog ponašanja tiče, pa na kraju mi smo krivi, vi mene svi dirate. A u stvari, šta, tako je vaspitana, šta da mi radimo. A da ne treba ući ovde, naravno, niko nikog ne tera da se ovde dolazi. Ima pravo svako da se ponaša kako god hoće i želi. To je na njemu. Mislim da se ne razmišlja dovoljno na vreme, a kad dođu ovakvi trenuci, kuku lele, onda nije dobro, nije lepo. Naravno, da je bolno. Ja ne mogu da komentarišem ni Miljanine, ni od ove devojke, roditelje. Ne znam ih. Ja ne znam što oni misle svojim glavama. Ja nisam i ne daj Bože da doživim takve stvari. Ispadam najgora, diram decu, ne znam ovo, ne znam ono, vidi ovu budalu, a u stvari mogu biti i pas i čovek, a pas sam prema nečemu ako ukažemo na takve situacije, a oni krenu da se ljute, da se svađaju sa nama i odno je vrag šalu. Tako da, džaba što ja volim da kažem, krećimo. Znači, to je njihovo, na njima je, jesu neprijatne situacije, jeste sve se slažem, ali svako neka odgovara za svoja dela, niti mogu da žalim, niti mogu da kritikujem. Ko sam ja? Ja sam učesnik ove zadruge, ni u čemu nisam učestvovala što se toga tiče. Ja odgovaram za svoja dela, pa i nek sam najgora. Uglavnom, moji se nikada mene nisu postideli. Bez obzira što psujem kao kočijaš, izazvana, naravno, napolju ne, to zaista ni 10% od toga ne radim, ponekad, ali vrlo simpatično, tako da, šta da ti kažem, jednostavno me ne zanima, jesam roditelj, jesam sve, ali jednostavno ja na vreme ukažem neke stvari, onda ispadem najgora, a šta da komentarišem kad je rečeno bolje da sam, ja bi se ubila da sam kod ti. Evo, ja ne valjam, evo ja, treba da se ubijem, ne treba da živim, ja sam najveće zlo koje hoda ovim svetom. Što bi ja komentarisala neke situacije, čestitke nečije, ne zanima me. Tako da imam svoj pravac, imam da, baš svoj svet čaroban i lep, bez obzira na sve ove ljude. Naravno, neminovno je ovde da dođe do svađa i dolaziće i sukoba mišljenja. Tako da meni tu mirna savjest što se mene tiče, nek su svi živi i zdravi i neka rade što god hoće njihova stvar. Hvala, idemo na reklame i vraćamo se.